Hvala lepo. Evo da se ja priključim ovoj duboko stručnoj i posvećenoj raspravi zakonu o izmenama zakona o lokalnoj samoupravi. Vidim da je to potpuni fokus na tome, pa da dam svoj skromni doprinos. Potpuno je nerazumljivo zašto vladajuće stranke ili vladajuća stranka imaju taj nivo nervoze. I raspravu o jednom zakonu koji je važan za funkcionisanje Srbije svode na obračune sa svojim političkim protivnicima. Za to postoje naravno druga mesta, drugi ambijenti, drugi modaliteti. Nije mi jasno zašto, otkud kod jedne tako, po njihovom mišljenju, uspešnoj vlasti imamo taj nivo nervoze. Tu reakciju na loše organizovane proteste protiv goriva, na to da neki novinari nestaju pa se vrate, na stvaranje jedne atmosfere straha i haosa u Srbiji od strane vladajuće stranke. Priča se o 100 miliona evra koji su došli juče, prekjuče, znaju vlasti iz inostranstva za organizovanje puča protiv Vučića. Priča se o tome da su to neke strane ambasade dale, kao da postoje domaće ambasade u Beogradu, naravno da su sve strane. Ali ne znam čemu ta panika i o čemu tolike neistine. U petak ili kad je bila poslednja sednica, neko ko se predstavlja kao šef poslaničke grupe SNS-a se pridružio tim neistinama, pa je govorio ponovo o onu suburbanu legendu, ne urbanu naravno, nego suburbanu legendu o buretu i o računima za struju za koje sam ja navodno rekao da se spaljuju. Poslednji put u istoriji čovečanstva ću da to ponovim, naravno da je to neistina. Pozivao sam da se ne plaća taksa za RTS koji je tad bio đubre kao što je i danas. I ta taksa je ukinuta kao prva odluka nove demokratske vlasti januara 2001. godine. Ali postoji još jedna dodatna laž koju je izrekao šef ove vladajuće većine u parlamentu, jedan od najpametnijih, najlepših, najinteligentnijih, zajedno s jednim drugim što sedi tu u prvom redu, to je taj triumvirat gde on sa Vučićem i sa tim još jednim čine u SNS-u, to je ta elita SNS-a, rekao je da je neki projekat koji se zvao Energija za demokratiju zloupotrebljen od strane, sa moje strane, da se ja pozivao ljude da bacaju račune za struju, a posle obezbedio samo Nišu i još nekim gradovima sutra dan, prek sutra, kad sam postao lokalna vlast, deo lokalne vlasti, da to nije fair prema ostatku Srbije. Laž je, prvo, da sam pozivao da se spaljuju računi. A ta laž se vezuje za 1996. godinu kad su bili protesti. Program Energija za demokratiju je bio aktiviran krajem 1999. godine, znači 3 godine kasnije, i trajao je 2-3 godine na sreću građana onih gradova koji su tada imali normalno grejanje. Prema tome, ja vas molim da smanjite taj nivo laži. Ja nema potrebe, ako ste tako uspešni, polako uživajte u uspešnosti svojoj, u blagodetima koje dajete građanima Srbije. Oni će to sigurno pamtiti i na pravi način vratiti kao što se to desilo 2000. godine. Konačno, pozivam građane Niša da 22. ovog meseca u petak dođe ispred Skupštine grada, jer će tada biti zakazana sednica kada će lokalna vlast pokušati da otme Nišu aerodrom. Imate prostor za konferenciju za medije i obratite se, ne pada mi ni na kraj pameti. Obratite se, da, ali sada, da, duhovito. Pokazat ću građanima Srbije šta je ukradeno i kako smo uspeli da vratimo. Šta je ukradeno 5. oktobra. Raduje me. To je najava konferencije za medije. Ne mogu da nastavim. Ali ne, ne možete. Oduzimate mi reč. Ne, ne možete, da. Samo sam vam uskratila dalje obraćanje, a dobit ćete vaše vreme. Samo da vas isključim. Znači, konferencije za medije i ostalo po proceduri. I pozive na neke skupove, kakve god da su. A ne u okviru diskusije o predlogu zakona.
Jer može, smo se dogovorili. Evo. Ako želite da nastavite kasnije. Hvala vam.